Ljudi misle da je Kanada jedna država sa istim pravilima, ali u jednoj provinciji plaćaš osiguranje više, a u drugoj manje. I ne pričamo o različitim državama, pričamo o istoj zemlji. Vancouver, Skyline, Toronto, Alberta, Winnipeg, Saskatchewan, Quebec i New Brunswick. Da, Kanada ima 10 provincija i svaka provincija ima svoja pravila. Da, ima još 3 teritorije, ali njih nećemo ovog puta pominjati. I neću prolaziti kroz svih 10 provincija jer bi možda ovo trajalo sat vremena. Nego ću da prođem kroz najpopularnije provincije koje možda samo Balkan najviše interesuje. I verujte mi, razlike su ogromne. Plata, kirija, osiguranje, porezi, renta, sve je drugačije. Zato kad kažem Kanada, jeste Kanada, ali ja pričam iz Manitobe, a neko tamo u Torontu potpuno drugačije živi. I hajde da krenemo od prve provincije, British Columbia, Beautiful British Columbia, BC. Vancouver, da, priroda vam je toliko blizu da u jednom danu možete da odete i na planinu i na more. Kad se setim, kad smo živjeli tamo, izađem na balkon i vidim s jedne strane planinu, a s druge strane vidim more. Prelepo. Ali pada kiša. Kao u Engleskoj, non stop, ujutro kiša, posle 2 sata sunce, pa opet kiša, pa sunce, pa kiša, pa sunce. Non stop kiša. Ali i jedan od najskupljih. Kirije ide i preko $2.500 za rentu. Pa naviše. Ali, ako imaš tamo stan koji košta preko 1.000.000 i ako ne živiš u njemu, plaćaš ozbiljan porez. Ako kupiš kuću u BC-u ili kupiš kuću u Manitobi, nije isto. A sad, totalna suprotnost, provincija Alberta. Ova provincija nema provincial tax. Kanada ima 2 takse, ali u ovoj provinciji jedne takse nema. Malo vam je veća zarada i jeftinije stvari. A to znači da vam je sve u prodavnicama jeftinije nego u drugim provincijama. I gorivo, da, među najjeftinijim u Kanadi. Ali ekonomija zavisi od nafte. Ako padne cena goriva, ljudi nekad gube posao. U ovoj provinciji ima dosta ljudi koje voze velike kamionete i SUV-je, najveći procenat u Kanadi i naravno, pošto su blizu Amerike, dosta kaubojski stil je zastupljen mnogo sa sve šeširima i čizmama. A sada provincija, ako ću dobro da izgovorim, Saskatchewan. Uvek mi je bio problem da izgovorim to. Malo ljudi zna o ovoj provinciji, zato što je ravno koliko god može da bude. To je komšija, Dragane, hej! Komšije su jako daleko, jer ovde nema planine, nema mora, nema ništa, samo farme i poljane i to je to. Ali i priroda i mir. Ali zato i najjeftinije kuće u Kanadi. I život je dosta sporiji. I moraš da voliš mir i tišinu, jer nema puno dešavanja. A leti, komarci, ozbiljna priča. Saskatchewan. Toliko je mirno i, na primjer, zalasci sunca su prosto neverovatni u ovoj provinciji. I zanimljivo je da zimi je isto hladno, pošto je onako susedna pored Manitobe, ali nisu toliko hladne zato što nema toliko vetrova koliko, na primjer, ima i u Manitobi. Sad, provincija Manitoba, tamo gde mi živimo. Ovde zime idu i do -40. Da, i to nije samo broj, nego je i osjećaj. I zato su ovde rente mnogo jeftinije. Ne mogu da kažem da je zbog toga, ali da, jeftinije su nego kao što divljaju u Vancouveru ili kao što divljaju u Torontu. I ima dosta prostora za prirodu, porodični život i izlazak.
Da, Manitoba, Winnipeg je jedan od najhladnijih gradova na svetu. Mislim, jedan od onoj nekoj listi, ne znam. Ali kada dođe lepo vreme, festivali, sva moguće dešavanja koje mogu da se odigraju napolju, ovde ima zaista puno sadržaja. Sad, zašto smo mi u Manitobi, a ne odemo možda, ne znam, u Toronto ili Albertu? Ko nas prati zna, najbolji zakoni za decu sa posebnim potrebama su u Manitobi, ne financijske, nego u uslugama, tako da besplatnih usluga ima ovde mnogo više nego u ostalim provincijama. Tako da, zato smo ovde. Sad, Ontario, najpopularnija provincija, Toronto i taj region tu. Da, Toronto je jedan od najvećih gradova Kanade, ali ne i glavni grad. Najviše poslova, najviše ljudi i sve se dešava tamo. Ali osiguranje za auto ili renta može da bude ogromna. A saobraćaj, ja ne znam kako bi mogla da vozim tamo. Onim autoputevima sa nekoliko traka, ono je, znači, pravi onaj haos. Ontario, konkretno Toronto, vi na ulici možete da čujete u jednom danu preko 100 različitih jezika. Ceo svet u jednom danu na ulici. Da, nažalost, Torontu rade dva posla, ne samo u Torontu i u Ontariju, mislim svuda u svim provincijama, ali ajde kao rade po dva posla kako bi mogli da pokriju troškove života. Tempo je zaista dosta brz i ljudi stalno negde žure. Znači, pazi sad ovo, u jednoj provinciji možeš da kupiš kuću, a u drugoj ne možeš da kupiš ni garažu, garsonjeru. Ali, to je sve ista država, to je sve Kanada. Ne. A sad još jedna provincija, Quebec. Totalno drugačiji svet. Da, u toj provinciji se priča francuski. Što se tiče Quebeca, svi natpisi na radnjama, prodavnicama, bilo koji meniju vam je na francuskom. I ljudi su naravno tamo zaista ponosni na svoju kulturu. I da, možeš da živiš u Kanadi i da se osjećaš kao da živiš i u Evropi. I jedan mali fun fact, francuski u Quebecu i francuski u Francuskoj su potpuno dva različita jezika. Kultura, arhitektura, način života, sve je drugačije nego u ostatku u ostatku Kanade. A zakon totalno drugačiji nego u ostalim provincijama. Quebec ima svoj pravni sistem, znači kad radite taksi i bilo šta drugo, morate da naznačite da ste iz Quebeca, jer potpuno su drugačija pravila nego u ostalim provincijama. I naravno, ako ne znate francuski, odnosno Canadian French, može da vam bude jako izazovno za posao. Tako da, parlez-vous français? Non. Oui, je m'appelle Anna. Ali jedan od tih jako lepih gradova, Montreal, i zaista bih voljela da ga posetim, imate osjećaj zaista da ste u Evropi i da, jeste jedan od jeftinijih gradova gde možete zaista lepo da uživate. Od naravno Toronto i Vancouver. I još jedna provincija za kraj koju sam izdvojila, jedna od popularnih, je New Brunswick. Ovo je jedina zvanična bilingualna provincija u Kanadi. Znači, apsolutno svi koriste engleski i francuski. A priroda je, morat ću da kažem, brutalna. Priroda je fenomenalna. Samo ti pejzaži od svih tih drveća raznih boja, prelepo. I ovde se nalaze Bay of Fundy, nadam se da sam dobro izgovorila, najveće plime i oseke na svetu. U New Brunswicku biste mogli da kupite jednu veliku kuću za istu cenu kao što biste kupili garsonjericu u Torontu. I što je veoma zanimljivo, ljudi koji žive u New Brunswicku rade remote, to je ono od kuće za druge provincije, primaju platu iz druge provincije, a sede u New Brunswicku i zarađuju platu jer im je tamo mnogo jeftinije. Da, život je mnogo mirniji i jeftiniji u odnosu na ostale provincije.
ali pošto je manji, ima manje posla, tako da ljudi često odlaze u druge provincije. Tako da ja mislim da svaka provincija je za sebe i možete da pronađete gde vama najbolje odgovara. A vi meni pišite mi dole od svih ovih informacija, jako kratko, sažeto sam vam objasnila, bar mislim, a i naravno pridružite se u komentarima ako ste iz Kanade, da podelite i vaše iskustva vezano za provincije i pišite mi gde bi se vi najviše volili da živite. Nadam se da vam je bio zanimljiv ovaj kratak, slatak, mali video koji objašnjava da kada kažemo Kanada, moramo da budemo i mi specifični na koju provinciju i koji grad mislimo. Naravno, vama je na to da pročitate u opisu ili našeg kanala ili u opisu drugih kanala gde se oni trenutno nalaze, u kojoj provinciji, kako bi se znali kako je tamo, a kako je ovde. Tako da, nadam se da vam je bio koristan i zanimljiv ovaj video. Veliki pozdrav, do sledećeg puta. Ćao! Srpski koreni, Canadian love.